Poželao bih pred svega predstavnicima škola i naravno starim, mlađim tinejdžerima koji su došli ovde da se informišu o svom budućem zanimanju, odnosno profilu koji žele da upišu. Poručio bih da je ovo jedna tačka gde praktično postaju zreli ljudi koji praktično odlučuju o svojoj sudbini sutra, o zanimanju i o svom životu. Dakle, dragi osnovci, vodite računa, razmišljajte puno, šta ćete upisati, šta su vaše želje, šta su vaše interesovanja. Takođe, vodite računa ukoliko želite da u narednom periodu upisujete neki fakultet, koju ćete školu upisati, a ja se nadam da će naredne godine, kada stupi zakon o dualnom obrazovanju, da bude mnogo bolje i da bude, što se tiče škola, da bude mnogo fleksibilniji i da će pratiti trendove na tržištu rada, da ne bi proizvodili nezaposlena lica nakon završenog formalnog obrazovanja. Dakle, srećan rad svima i uživajte.